pokrećem posao kao logoped, to mi je struka i želim da otvorim logocentar. Pre svega bih želela da se zahvalim Reintegraciji 2, zato što osim finansijske injekcije koja jeste potrebna na svakom početku, taj neki mentorski pristup koji oni imaju sa nama i te obuke koje smo prošli, verujte da možda i više znači od ovih finansija. Pa kao i na svakom početku nam je potrebna neka stimulacija, pa evo ova finansijska injekcija neka bude naša stimulacija i neka nam bude jedna obaveza da zaista obavljamo naš posao, svi ovde koji smo dobili ovaj novac, da obavljamo naš posao odgovorno i da pomognemo ljudima. Tako bih želela i da se zahvalim zato što su prepoznali šta su prioriteti društva. Zaista mislim da jedan logocentar nedostaje gradu i da, nažalost, porodice sve više imaju potrebe za logopedom i za, evo, čuli smo za raznim ovde terapeutima kao što je holistički terapeut i opet kažem, nažalost, sve više se roditelji obraćaju nama terapeutima.